Večeras ću vam pričati o jednom od najmonstruoznijih zločina koji se desio tokom 90. godina, a slobodno mogu reći da je jedan od najmonstruoznijih u modernoj srpskoj istoriji. U februaru 1996. godine tišina mirnog vojvođanskog naselja Futog brutalno je prekinuta jezivim krvoprolićem. Ovaj zločin je otkriven 22. februara, bio je to hladni februarski dan, 15 časova i 30 minuta, kada je gospodin Ninko Smiljanić došao da obiđe svoga sina, snaju i unuče. On ih je dan pre toga zvao i zakazao je telefonom dolazak kod svoga sina u 15 časova. I došao je. Došao je na adresu Radivoja Kondića 178 u naselju Futog. To je naselje u blizini Novog Sada. Kuća njegovog sina je prelepa kuća. Za ono vreme, mogu slobodno reći, reprezentativno lepa. Nalazila se na samom početku ulice i bila je opremljena najsavremenijim stvarima za onaj period. Između ostalog, i grejanje na gas je bilo u toj kući. Znači, sve je ono bilo na dugme, što bi se reklo. I kada je sada gospodin Ninko došao pred vrata kuće svoga sina i kada je zvonio skoro 20 minuta, uhvatio ga je strah. Zato što je pogledao na stakla vrata od garaže i video je sinovljev golf unutra. I prvo šta je pomislio, da je najverovatnije gas je negdje procurio i da je, ne daj Bože, ugušio njegovu porodicu. I nije imao hrabrosti da razvali vrata. Otrčao je preko puta do komšije koga je video u dvorištu. Gospodin Ninko je prišao ovom mladiću i rekao je: molim te, dođi, pomozi mi da uđem u kuću svoga sina, vidim da nešto nije u redu i plašim se da je nešto najgore. Mladić je odmah izašao iz dvorišta, trčećim maltene korakom je otišao do vrata svoga komšije, ali nije ušao na glavna vrata, ušao je na prozor od podruma. Rekao je, ako je u pitanju gas, gas funkcioniše tako što ide na gore, idem kroz podrum. Razbio je prozorsko staklo od podruma, spustio se dole i ušao je. Posle nekog vremena mladić je izašao i rekao je: komšija, moram hitno do svoje kuće kako bi telefonom pozvao hitnu pomoć i policiju. Unutra se nešto strašno desilo, ja ne znam šta se desilo i ja te molim, nemoj da razvaljuješ vrata dok ne dođe policija. Dečko je otrčao do svoje kuće, pozvao je policiju i rekao je da je zatekao svoje komšije mrtve u njihovoj kući. I policija je odmah krenula na naznačenu adresu. Odmah su obavestili i vatrogasnu službu, a naravno i hitnu pomoć. I ubrzo su svi bili na naznačenom mestu. A ko su zapravo bili stanovnici ove kuće na ovoj adresi? Glava porodice bio je Dobrivoje Smiljanić. Mlad čovek, rođen 1957. godine i u punoj snazi. U tom trenutku ima svega 39 godina. Rođen je u Hrvatskoj, došao je početkom 90. godina sa svojim ocem Ninkom. Dobrivoje je pre podne radio u NIS gasu, radio je kao elektroinženjer u Novom Sadu, a posle podne u okviru svoje kuće na prvom spratu u radionici, znači koju je napravio, obavljao je elektrotehničke popravke. Isključivo za radioaparate, televizore i popravka drugih radioaparata i videorekordera. Važio je za jednog od najboljih majstora u Novom Sadu. Tako su bar svi govorili. Ljudi i iz nekih drugih gradova su donosili svoje elektroaparate i govorili su: nema boljeg majstora od našeg Bore. Dobrivoje je bio oženjen 9 godina mlađom Milomirkom, jednom prelepom ženom koja je isto poreklom iz Hrvatske
i radila je kao sekretarica na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Ona je rođena 1968. godine. Inače, ovaj mladi lepi par dobio je 1992. godine sina Ivana, to je jedno prelepo dete, i baš te godine sa nestrpljenjem je očekivala rođenje drugog deteta, jer je bila u 7. mesecu trudnoće. I upravo samo nekih nedelju dana, sredinom februara, uzela je trudničko bolovanje kako bi održavala trudnoću. I govorila je svim svojim prijateljicama da je najsrećnija žena na svetu. I upravo komšinica, dan pre ovog događaja, pre ovog nesrećnog 22. februara, ujutru je srela Milomirku, koja je bila nasmejana, išla je do prodavnice kako bi kupila mleko. I pričale su. I ova ju je normalno pitala o trudnoći i Milomirka je rekla da je uzela trudničko bolovanje kako bi održavala trudnoću, da je presrećna što očekuje drugo dete i rekla je da njen Dobrivoje, od kada je zatrudnela sa drugim detetom, je pomalo i brine. I kada je ova pitala, a zašto te Dobrivoje brine, kaže, od kada sam zatrudnela po drugi put, on stvarno ne zna da stane sa radom. Znači, non stop radi. Da ga ne pozovem uveče da ode na spavanje, ne bi ni spavao. Toliko je opterećen tom pričom da sada mora što više da radi kako bi imalo za bebu, za mene i tako. I ja mu kažem da mora da odmara kako bi čuvao pre svega sebe, jer čovek radi dva posla. Pre podne u firmi, posle podne u radionici. Posle dolaska iz prodavnice, Milomirka je spremila je ručak, sačekala je Dobrivoja koji je došao s posla, ručao je, tu su razgovarali o nekim normalnim stvarima, rekla je Milomirka kako treba u posetu predveče negde oko dnevnika da dođe njena sestra od ujaka kako bi popričale, da razgovaraju o nekim raznim stvarima i tu je sa suprugom pričala o onome šta planiraju sve da rade. Između ostalog, napomenula je Milomirka da je zvao i Dobrivojev otac Ninko, jer, kako kaže, jako sam se uželeo unuka, ajde da se dogovorimo za sutra, da li hoćete da dođete vi kod mene na ručak ili da dođem ja kod vas. I onda je Dobrivoje rekao, dobro, ako se javi tata, slobodno mu reci, neka sutra oko 3 sata dođe kod nas, znači kada se ja vratim s posla, da ručamo zajedno, da sedimo nekih sat, dva, onako opušteno posle ručka i posle idem ja u radionicu da radim. I ona je rekla u redu. I čim su završili taj razgovor, Dobrivoje odlazi u svoju radionicu kako bi radio te elektroaparate koji su ga čekali za popravku. I dok je on radio u radionici, zazvonio je fiksni telefon, mobilnih još nema znači, i javio se Dobrivojev otac. I Milomirka mu je odmah rekla da ga oni očekuju na ručku. Znači u 15 časova da bude kod njih. I on ih je pozdravio i rekao je, dobro, vidimo se sutra, ostaću ja duže kasnije da malo se igram sa detetom. Razgovor se završio na tome, dan se nastavio svojim tokom, Milomirka je bila zauzeta oko deteta, ona se igrala s njim, hranila ga je, gledali su neke crtane filmove, šalili su se, pričali su, govorila mu je kako će sutradan da dođe deka, da će mu doneti neku čokoladu, kako je rekao, i svašta nešto su pričali. I naravno, negde oko 18 časova pojavljuje se po dogovoru njena sestra od ujaka Irena. Dolazi kod njih u kuću, u tom trenutku i Dobrivoje pravi pauzu, dolazi kako bi ispoštovao svoju svastiku. I šta se dalje dešava? Oni tu sede, druže se, onako opuštena priča, govore o nekim lepim stvarima, između ostalog i o predstojećem zimovanju, zato što je
porodica Smiljanić planirala u kompletnom sastavu da ide na Kopaonik u martu mesecu, jer Dobrivoje je govorio da je to najbolji period i da će najviše prijati njegovoj supruzi, da ode tamo malo sada da udahne taj planinski zrak, zato što ulazi u 8. mesec trudnoće. Takođe su planirali da i mali Ivan, koji već ima više od 3,5 godine, bliži se 4. te godine počne da pohađa i školu skijanja na Kopaoniku. Znači, imaju jedan sasvim normalni razgovor, jedna za to vreme vrlo savremena i onako napredna porodica. Moram da kažem i to da bez obzira što su bila to teška vremena, Dobrivoje je bio jako vredan, Milomirka i ona u radnom odnosu, ima prihoda, pomaže ih i Dobrivojev otac koliko je u mogućnosti, a naravno i Milomirkina majka koja je već 20 i nešto godina na privremenom radu u Nemačkoj. Porodica nije oskudevala u novcu. Oni su važili onako za dobrostojeću porodicu i to je znao ceo Futog. Ova porodica nije mogla da se vidi na nekim tim skupovima po kafanama, izlasci na muziku, neke bahanalije i tome slično. Oni su važili za veoma časnu porodicu i veoma vrednu porodicu. I kada bi neko pričao nekome da navede neki primer za ugled, oni kažu, ugledajte se na Smiljaniće. Oni su zaista vredni i imaju. Svi su znali da Smiljanići su jedna dobrostojeća porodica. To nije bila nikakva tajna. A inače, stariji Dobrivojev brat se upravo samo nekoliko meseci pre toga iselio sa svojom porodicom za Australiju. I Dobrivoje je znao da njegov otac Ninko sada zbog toga jako pati i hteo je da mu posveti svaki trenutak svog slobodnog vremena. I on je bio tema ovog razgovora. I u tom razgovoru je brzo prošlo vreme. Došlo je 20 časova. Irena je znala da u tom periodu mali Ivan treba da ide na kupanje. Ustala je, pozdravila se sa svojom sestrom, izljubile su se, pozdravila je i svoga zeta Dobrivoja, pomilovala je po kosici Ivana, poljubila ga je i svima je poželela laku noć. Izašla je, rekavši laku noć i vidimo se sutra, a u stvari Irena nije ni znala da je tada poslednji put videla svoju sestru od tetke i svoje drage bliske rođake. Nije ni znala šta će se desiti posle toga. Sada dolazimo na onaj trenutak kada je policija po pozivu komšije došla na naznačenu adresu i kada je razvalila vrata uz pomoć vatrogasaca i ušla u stan, odnosno u kuću Smiljanića. Odmah prilikom ulaska dolaze do radionice gospodina Smiljanića, koja se odmah na samom ulazu nalazila sa desne strane. Ulaze u radionicu, na radnom stolu nalazio se leš gospodina Dobrivoja Smiljanića koji je ležao preko stola i videlo se odmah da je Dobrivoje ustreljen nekim projektilom u potiljak. Takođe, odmah tu, pored Dobrivojevog tela, nalazila se i čaura od tog vatrenog oružja i policija je odmah uzela istu. Bila je to čaura kalibra 7,65 mm. Krenuli su dalje u kuću i na unutrašnjem stepeništu koje vodi ka prvom spratu videli su leš mlade žene koja je bila ustreljena metkom u glavu. Bila je pogođena tako da joj je metak ušao na jednu, a izašao na drugu slepoočnicu. Međutim, ne iz neposredne blizine, nego je pucano sa nekoliko metara daljine. To su utvrdili zato što su odmah tamo, odakle su pretpostavljali da je taj projektil ispaljen, pronašli čauru.
Znači nije bila čaura na stepeništu, nego je bila 4-5 metara udaljena od leša mlade žene. Znači to je bila Milomirka. Policija kreće dalje. Ide i na prvom spratu odmah su vidjeli otvorena vrata od kupatila i vidjeli su na opšti užas, sada ih je ovo totalno zaprepastilo, vidjeli su leš malog deteta koji ima svega 3,5 godine, kako sedi na noši i ustreljen je jednim metkom u grudi, a drugim metkom, kako su kasnije utvrdili, iz neposredne blizine u čelo. Također su prilikom uviđaja vidjeli da je stan ispreturan. U jednom delu stana pronađena je i akt tašna sa šifrovanim brojevima, otvarala se na šifru i koja je isečena nekim velikim nožem. Policija je odmah pretpostavljala, a kasnije kako su uviđajem i razgovorom sa porodicom žrtava ustanovili, u toj aktovki je pokojni Dobrivoj čuvao svoju ušteđevinu. Nisu tačno znali o kojoj je cifri reč, ali ono što su znali da je ovaj prljavi posao i ovo monstruozno delo ubistva izvršila neka profesionalna ekipa. Jer oni koji ubijaju žene i decu na ovaj način krajnje su hladnokrvni, profesionalni i ne ostavljaju svedoke. Također su bili ubeđeni da je kuća tipovana i to na jedan možda sasvim drugačiji način. Kada kažem sasvim drugačiji način, znači onaj ko je došao da odradi ovo krivično delo, znao je da je porodica unutra i nije ušao nasilno, niti je nasilno izašao, jer u velikom svežnju ključeva koji se nalazio na Dobrivojevom stolu, falio je ključ od ulaznih vrata. Sada, nisu znali ni koliko je ubica učestvovalo u ovoj priči, znači policija je, ono što je sigurno znala, to je da su uzeli ključ od ulaznih vrata i da su izašli i ista vrata zaključali. Ko je bio ubica i zapravo ko su bile ubice, to još uvek nisu znali. Krenula je istraga. O ovom događaju sve novine u Srbiji tada, tog 22. februara, su pisale o ubistvu deteta na noši. Svi dnevnici svih televizija u udarnim vestima su objavili ovaj događaj. Ljudima se ledila krv u venama kada su slušali ovako nešto strašno. Govorili su ono što se dešavalo nekada u američkim filmovima i od čega smo se zgražavali, eto desilo se u našem prelepom Novom Sadu. A o građanima Futoga i Novog Sada, koliko su bili preneraženi i predstavljeni, neću ni da govorim. Svi su u Futogu govorili nije ubijeno 3, nego je ubijeno 4 mladih ljudi. Odnosno 2 dece i 2 mladih ljudi, odnosno muž i žena. I svi su se pitali, Bože, šta im je to dete skrivilo? Zašto su morali njega da ubiju? To se pitala i policija, jer im nije bilo baš jasno. Dete od 3,5 godina ne može da bude svedok, osim ako neko od tih ubica nije bio neko ko dobro poznaje dete. Jer nisu mogli da nađu drugačiji način objašnjenja i drugačiji povod za ovako nešto. Razmatrali su razne stvari. Prvo su razgovarali i sa ocem, sa Ninkom. Da li nešto nije zgrešio možda u Hrvatskoj, tamo dok je bio rat? Međutim, čovjek je rekao, ne, ja sam odmah pre izbijanja ratnih sukoba sa porodicom došao, ne dugujem nikom ništa, ni novac, ni krv. U ratu nisam učestvovao i smatram to najvećom glupošću. Također, i porodica nesrećne Milomirke nije nikome dugovala ništa. Ljudi su, međutim, imali maštu
i govorili su to je sigurno neka opasna mafijaška organizacija koja je došla da likvidira celu porodicu, zato jer Dobrivoje je bio previše ponosan, on je poreklom tamo iz Krajine i nije hteo da plaća reket, odnosno zaštitu. I onda su ih oni likvidirali kako bi ostale ljude u Novom Sadu upozorili da moraju da plaćaju sigurnu zaštitu mafiji. Međutim, policija je razgovarala sa svim mafijaškim grupama, svi su rekli da u Novom Sadu ne deluje takva ekipa za iznude i za uterivanje dugova, da niko ne bi ubio dete. Čak su i kriminalci bili zgroženi tim postupkom i neki kriminalci koji su u tom kriminogenom miljeu važili za ljude od ugleda, oni su obećali policiji da će ih obavestiti o svemu ako nešto saznaju u vezi ovog događaja. Za to vreme tela porodice Smiljanić poslata su na obdukciju i nakon što je urađena obdukcija, određen je i datum sahrane. To je bila subota. Tačno u 13 časova održana je sahrana ove nesrećne porodice na pravoslavnom groblju u Futogu i kako su meštani govorili, to je najverovatnije do tog perioda bila najveća sahrana koja je ikad bila u Futogu. Preko 5000 ljudi je bilo prisutno na sahrani. Svi su plakali i bili su prosto šokirani ovim strašnim i nemilim događajem. Posebno je bilo strašno gledati kada se nesrećna majka pokojne Milomirke odvajala od kovčega svojih najmilijih, pre svega od najmanjeg belog kovčega svoga unuka, a kasnije i od kovčega svoje jedinice, naravno i od zeta. Čupala je kosu i govorila je: Bože, šta sam to tebi zgrešila i koji mi je demon uzeo decu. Bilo je strašno gledati, naravno, i oca pokojnog Dobrivoja, koji više nije imao u svojim očima ni jednu suzu za plakanje. Ovaj čovek je izgledao kao čovek koji prosto jednostavno više nema razloga da živi. I tada je na sahrani rekao: ja sada sahranjujem sve što imam i voleo bi samo da živim do onog trenutka kada će se saznati ko je izvršio ovo monstruozno delo i zašto. I svi su se pitali ko je izvršio ovo monstruozno delo i zašto. Naravno, pitala se i policija. I policija je radila svim snagama na rasvetljavanju ovog krivičnog dela. Apsolutno kompletna operativa SUP-a Novi Sad stupila je u akciju i u potragu za ubicama. Ono što su znali i pretpostavljali, pre svega zbog načina izvršenja ovog krivičnog dela, da je to najverovatnije uradila ekipa profesionalnih ubica, jer onaj koji je tako hladnokrvan da ubije trudnu ženu i dete, ili je umno poremećen, ima neki sigurno poremećaj u mozgu, ili je okoreli profesionalac sa ratišta. A tada u tom periodu, to je početak 96. godine, šetali su razni likovi, ne samo po velikim gradovima kakav je Novi Sad, nego po svim maltene gradovima, šetali su razni sumnjivi likovi koji su došli sa ko zna kojih ratišta i bili su puni oružja. I sada razlog da oni nekog ubiju ne mora da bude nešto previše veliko. Oni su spremni da ubiju i za uvredu, i za neku tešku reč. Na kraju krajeva spremni su da ubiju i za neku malu paru. To što su mnogi ljudi govorili da ko zna koliko je novca pokojni Dobrivoje imao u toj aktovki, to apsolutno nije moralo da znači da je tako. Ovi ljudi, znači koji su spremni da ubiju na ovakav način, oni mogu to da urade za veoma malu cifru i
jedno što su bili sigurni policajci u ovom krivičnom delu, da je to uradio jedan ili više njih, možda dvojica ili trojica, sa vatrenim oružjem koje se zove Škorpion. Sada, to su ustanovili kada su vršili balistiku čaure. Znali su, znači, da nije ispaljena iz pištolja, nego iz automatskog pištolja, to je po načinu izbacivanja čaure iz magacina, i počeli su u kriminogenom svetu da se raspituju da li neka ekipa radi posao na terenu, a da pritom koristi vatreno oružje ove marke, odnosno Škorpion. I takođe, ono što su pretpostavljali, da je u 99% slučajeva, a konkretno u ovom, izvršilac sigurno povratnik sa nekog fronta. A zašto? Zato što je ovo krivično delo izvršeno na takozvani način čišćenja. Termin čišćenje se odnosi na neku ratnu operaciju kada određena grupa ili pojedinac upadne u neku zgradu koja treba da se očisti od terorista ili od nekog neprijatelja i onda ide se redom i likvidira se svako ko se pojavi. Uopšte nema se vremena da se razmišlja da li je to dete, žena ili ko. Vrlo surova priča, ali ovo kako je urađeno, policajcima je bilo jasno da je urađeno po tom šablonu, po šablonu čišćenja. I zato su znali da se radi o povratniku sa ratišta. I policija je počela da se raspituje kod poznatih kriminalaca iz Novog Sada, a bogami i iz Beograda, da li se pojavila neka ekipa povratnika sa ratišta koja radi kriminalna dela po gradu i faktički je konkurencija ovim starim ekipama. Međutim, policija je u početku tapkala u mestu. Onda je jedan iskusni operativac došao na ideju da se raspita kod nekih ekipa koji su radili pljačke po kućama, koji su bili poznati po Novom Sadu, da li oni možda imaju neku ideju ko bi to mogao da uradi, a posebno im je bila ciljana grupa onih koji su upravo izašli iz zatvora. A zašto? Zato što su zatvori univerziteti za kriminalce. I kada se desi neko teško krivično delo u zemlji, tamo se pričaju razne verzije. Na kraju krajeva, verzija koja se najviše spominje, uzima se kao moguća pretpostavka. I onda inspektori pitaju te povratnike iz zatvora koji su upravo izašli, šta se govori tamo u zatvoru za određeno krivično delo. I počeli su da češljaju te poznate grupe iz Veternika, sa Detelinare, sa Limana, koje su se pojavile na slobodi. A bili su doskoro ili u Požarevcu na izdržavanju kazne ili u Mitrovici. Priča o ovom monstruoznom događaju skoro 7 meseci se govori u celoj zemlji, policija traži, međutim ima se utisak kao da se sve tapka u mestu. Nikako da se nešto konkretno desi. I u trenutku kada malte ne svi postaju baš onako dosta nervozni, jedan lokalni kriminalac iz okoline Novog Sada pada u jednoj krađi. Biva uhapšen posle jedne krađe na saslušanju sa policijom kako bi dobio što manju kaznu. Prijavljuje svog druga da su zajedno uradili nekoliko krađa, između ostalog u jednoj krađi su opljačkali i neke škorpione. I na pitanje inspektora kada ga je pitao, dobro Toki, kaži nam ime tog čoveka kome ste vi ukrali te škorpione, da li možda znaš gde se oni nalaze? I Toki je rekao, kako da ne znam, oni se nalaze na mojoj njivi. Oni su tamo zakopani i to sam uradio sa mojim dobrim drugom. Moj dobar drug zove se Tihomir Sapanjoš. On i ja se znamo iz nekih ranijih kombinacija koje su se mahom bazirale na neke prevare,
a znamo se i iz istražnog zatvora. I policija je odmah sa Tokijem otišla do te njive, pokazao im je mesto gde su na 2 mesta zakopana 2 oružja, odnosno 2 škorpiona. Uzeli su te škorpione, poslali su ih na veštačenje i na opšte iznenađenje svih policajaca koji su učestvovali u toj akciji, jedan od škorpiona je zapravo bio oružje iz koga je likvidirana porodica Smiljanić. I sada su imali oružje, imali su pravi trag, trebalo je samo pronaći Sapanjoša. Šta se zapravo dešava sa Tihomirom Sapanjošem i ko je on? Tihomir Sapanjoš je rođen 1963. godine u Sarvašu u okolini Osijeka. Tamo je završio osnovnu i srednju školu. Međutim, ovaj mladić još i u srednjoj školi bio je poznat po nekim sitnim prevarama, po nekim sitnim kombinacijama i bio je jako popularan među devojkama, zato što je imao bogat rečnik, znao je lepo da priča i bio je interesantan curama. Posebno na tim žurkama koje su organizovane u to vreme odrastanja Tihomira, znači to je početak 80. godina. Po odsluženju vojnog roka, ovaj mladić se ženi, dobija ćerku sa svojom suprugom i kada je izbio rat 1991. godine, on je prešao kod svojih rođaka u Novi Sad. U Novom Sadu on nije pokazao neko interesovanje sada da pronađe neki posao i nešto da radi, bavio se prevarama. Zapravo otvorio je jednu agenciju koja je navodno obezbeđivala iseljeničke vize za Australiju. I on je prevario 100-ak ljudi na tu foru. Dao oglas u novinama, sređujem iseljeničke vize za Australiju, javite se na taj i taj telefon, dođite u taj i taj stan, agencija se zove tako i tako i vi dođete tamo, on nam sada složi neku priču, uzme lovu, obično se cifra kretala od 2 do 3 hiljade dolara, tako je radio Tihomir, i kaže čekate moj poziv za 10 do 15 dana i tačno vam se kaže kada treba da idete za Beograd do australijske ambasade po papire. Međutim, taj poziv nikada ne bude upućen klijentima i kada oni shvate da su prevareni, već je kasno. I uzeo je dosta love, tako Sapanjoš, međutim, u jednoj akciji policije on je pao i zaglavio je u istražnom zatvoru. U istražnom zatvoru provodi 2,5 godine, toliko je trajalo otprilike njegovo suđenje i on je osuđen na 4 godine zatvora. Po našem zakonu, sada kada čoveku padne kazna ispod 5 godina, pravosnažnost kazne može da čeka sa slobode. Sad ovde mi nije jasno zašto su Sapanjoša pustili da čeka pravosnažnost svoje kazne sa slobode, jer on je strani državljanin. On u tom trenutku nema državljanstvo Republike Srbije. I šta se dešava? Negde u septembru 1995. godine on izlazi iz istražnog zatvora kako bi čekao pravosnažnost svoje presude. Sud je doneo odluku i obrazložio je istu, pa eto on ima adresu prebivališta, živi u Veterniku, tamo živi sa suprugom, ima dete, on nije skitnica i lako ćemo ga pronaći kada mu presuda bude bila pravosnažna. Jer u ostalom, njegovo dete ide u školu, a supruga radi. Međutim, kada je policija posle razgovora sa Tokijem otišla na naznačenu adresu u Veterniku, nisu ga tamo pronašli. Zato što je Tihomir otišao za Crnu Goru. U međuvremenu njegova presuda koju je čekao sa slobode postala je pravosnažna i on je navodno otišao za Herceg Novi kako bi tamo sredio papire i da ode u inostranstvo, da izbegne izdržavanje kazne koja mu je ostala do 4 godine, znači to je 1,5 godina. Vrlo nelogično. Policija ga
pronalazi i hapsi u Herceg Novom. I Tihomir je uhapšen, policija ga dovodi za Novi Sad, pitaju ga kakve on veze ima sa škorpionima koji su pronađeni na Tokijevoj njivi. On je odmah prihvatio saradnju sa policijom, rekao je ja maltene nemam nikakve veze, ali ima moj cimer iz istražnog zatvora. I onda je policiji ispričao kako je u istražnom zatvoru upoznao jednog interesantnog čoveka koji je provodio dane u istražnom zatvoru zbog nekih krađa, a bio je poreklom iz Hrvatske, tačnije iz Hrvatske Kostajnice. A ko je bio taj čovek koga je Sapanjoš upoznao u zatvoru? Njegovo ime je bilo Borislav Čolić. On je rođen 6. jula 1967. godine u Hrvatskoj Kostajnici. Tamo je završio osnovnu i srednju školu. Dok je bio još u osnovnoj školi, njegovi roditelji se razvode kada on ima 8 godina. Otac se znači ponovo ženi, majka se ne preudaje, ona odlazi da radi u Nemačkoj i vodi sa sobom i malog Borislava. Borislav je kod nje proveo godinu dana. Najverovatnije nije se dobro uklopio i majka je odlučila da Borislava vrati za tadašnju Jugoslaviju, odnosno u Hrvatsku Kostajnicu, da bi Borislav živeo kod rođene sestre njegove majke. Znači, to se sada već dešava 1976. godine. I Borislav od 1976. godine živi sa svojom tetkom. On ide u osnovnu školu, kako kaže, za njegovo izdržavanje novac su slali i otac i majka. I povremeno su ga obilazili. Ali je tetka ta koja se brinula o njemu. Borislav Čolić je bio odličan đak u osnovnoj školi i završio je svih 8 razreda sa odličnim uspehom. U srednjoj školi on upisuje elektrotehničku školu i završava srednju školu smer elektromehaničar za precizne instrumente i mehaniku sa vrlo dobrim uspehom, što znači da je on bio izuzetno inteligentna osoba. To ne može da završi svako. To je izuzetno teška škola i izuzetno težak smer. Znači, on je mogao da se bavi popravkom satova, mogao je da se bavi popravkom preciznih instrumenata, kao što su elektronski mikroskopi, zatim mogao je da se bavi popravkom raznih elektrouređaja. Ovaj čovek je bio izuzetno školovan i dobar majstor. Na kraju krajeva, 87. godine odlazi na odsluženje JNA, smer tehnička služba u Zadru. Sada, po izlasku iz JNA, da li je on radio kod nekog privatnika nešto, pošto je bio dobar majstor, da li nije, te podatke i nemam. Ono što znam, da kada je počeo rat 1991. godine, prvo je bio u onim milicijskim jedinicama koje su pripadale SAO Krajini pod komandom Milana Martića. Tu upoznaje i kapetana Dragana, kod njega je u nekom periodu boravio u jedinici, kako kaže, prošao je neku obuku. Tu je naučio da rukuje i škorpionom, sigurno je imao ta bojeva gađanja ili možda čak i učešće u nekim ratnim operacijama gdje je pucao iz škorpiona, ali kako sam kaže, uglavnom je rukovao iz automatske puške. Šta se dešava dalje sa ovim čovekom? Ubrzo posle toga on napušta jedinicu u kojoj je bio i prelazi za Bosnu, gde se priključuje jedinici koja se zove Vukovi sa Vučjaka, čiji je komandant bio Veljko Milanković, i on je sa ovom jedinicom proveo jedan ratni period u okolini Olova i Gradačca. I bio je ranjen u glavu nekim otrovnim metkom koji je ispaljen iz snajpera. To je neki malokalibarski metak 5,6 mm. Sada, da li misli na municiju koja je punjena živom ili nekom drugom smesom, to i nisam siguran, on tako kaže. Ali ono što je sigurno, to je da je
jedan izvesni period proveo u komi, da je proveo dugo vremena na oporavku u okolini Banja Luke, da je tamo nekoliko puta bio operisan i da je na njegovoj glavi ostao trajni ožiljak. Čolić je ovaj događaj ranjavanja upamtio ne samo po bolu i po metku koji je dobio posred glave, upamtio je i po prelepoj medicinskoj sestri koja mu je ukazala prvu pomoć. I kako kaže, to je anđeo koji mu je spasao život. A to je bila zapravo bolničarka koja je bila deo sanitetske službe ove jedinice, odnosno Vukova Savučjaka. I Čolić je od tog trenutka bio smrtno zaljubljen u ovu prelepu bolničarku i voleo ju je do kraja života. Govorio je da može da ide i za Hollywood i da gleda ne znam koje filmove, takvu lepotu nikada neće sresti. I svako ima pravo na svoje mišljenje i na svoj ukus. Na kraju krajeva, ova bolničarka zaista jeste bila lepa i prelepa je žena. Ona je pružila i prvu pomoć i komandantu Veljku Milanoviću kada je bio ranjen, a kasnije ovaj komandant ove jedinice Vukovi Savučjaka preminuo je na Beogradskoj vojno-medicinskoj akademiji 1993. godine. Do koje godine tačno je Čolić ostao u ovoj jedinici Vukovi Savučjaka ne postoji pravi podatak, ali tu mu gine i najbolji drug, čiji otac živi u okolini Sombora. I šta se dešava sada sa Čolićem? On je iz nekog određenog razloga, da li je bio razočaran u rat, da li je bio razočaran ko zna u šta, odlučio da posle lečenja u bolnici u Banja Luci i posle pogibije njegovog druga ode za Novi Sad i da se tamo zaposli i da počne da radi. I on otprilike 1994. godine stiže za Novi Sad, malte ne bez ikakvih papira, ima samo neku onu vojnu knjižicu, takozvanu bukvicu, traži neke poslove, nikada ništa nije radio, bavio se nekim sitnim krađama, završio je u istražnom zatvoru u Novom Sadu i u istom je upoznao i Tihomira. I tako postaju drugari. I Tihomir mu je u tom zatvoru rekao da postoje vani, znači u Novom Sadu, mnoge dobre i bogate kuće koje su pune kao Titanik i da samo treba ući i pokupiti lovu. Znači, oni su se sretali ne samo na onim šetnjama, nego su bili i cimeri u sobi. I dogovorili su se da se posle zatvora vide, da kada izađu iz istrage i da naprave neku kombinaciju oko tih tipa, znači oko tih vala, tih bogatih kuća. I šta se dalje dešava? Iz istražnog zatvora je prvo izašao Tihomir u septembru mesecu i odlazi svojoj porodici da čeka onu pravosnažnost njegove presude. A u novembru mesecu 1995. godine izlazi i Čolić sa jednim svojim drugom. I ni manje ni više nego idu pravo za Veternik kod Tihomira. I traže da kod njega spavaju nekoliko dana. Međutim, tu im je Tihomir rekao da to ne dolazi u obzir zato što ne može da ih primi jer on tu živi sa ženom i ćerkom. I dao im je neke predloge i oni odlaze prvo na detelinaru kod jednog isto njihovog prijatelja iz zatvora, tamo su bili nekoliko dana, a onda Čolić posle toga odlazi za Sombor kod oca onog njegovog pokojnog druga sa ratišta. I tamo je proveo nekih 15 dana. Posle toga vraća se za Novi Sad. Počinje da radi opet neke kombinacije, sitne krađe i tome slično. Na kraju poziva Tihomira, oni se nalaze u jednom kafeu, tamo sede, piju piće, dogovaraju se da naprave neku kombinaciju i odlučili su da se vide početkom februara meseca.
Početkom februara 1996. godine Tihomir je Čoliću zakazao sastanak u kafani Konvoj u Futogu. Mnogi su tu kafanu iz nekog razloga zvali Kurjak, ali njeno pravo ime je Konvoj. Oni su se sreli u Konvoju, tu su ručali, a posle ručka Tihomir je njemu predložio da se oni provozaju Futogom. I to su i uradili. I Tihomir mu je pokazao nekoliko lepih kuća koje se nalaze sa leve i desne strane ulice. I pokazao mu je jednu prelepu kuću koja se nalazila na početku same ulice Radeta Konjevića. Tačnije, u neposrednoj blizini restorana gdje su ručali. I rekao je da u toj kući živi porodica Smiljanić, da tu živi Dobrivoje, koji je dobar majstor, koji je ekstra dobro plaćen i u firmi tamo gde radi, da ima dosta novca, da njegova supruga ima majku koja je zaposlena i živi i radi u Nemačkoj. E sada, ja se pitam otkud je sve ovo Tihomir znao? Otkud njemu sve ove informacije? E sada će neko reći, pa tiperi iz kraja to sve znaju. Sve bi to bilo tako. Međutim, svi mi dobro znamo da je Dobrivojev brat krajem te 95. godine sa porodicom otišao za Australiju i da je imao uredne vize koje je dobio u Beogradu. Pitam se samo da li je i on bio jedan od onih koji su naseli na one Tihomirove oglase koje je objavljivao. E sada, neki su možda zaista i dobili vize. Znači od njih 100, neko je zaista i dobio vizu. I taj ko bi dobio vizu, on je posle bio reklama ovim prevarantima. I onda ovaj posle priča, eto vidite, ja sam sredio tom i tom čoveku, on je otišao za Australiju sa svojom porodicom. E sada, najverovatnije da je Tihomir na ovaj način i prikupljao i neke informacije o ovim porodicama. I tačno je znao gde ko živi. I tačno je znao koliko ko ima para. I možda mu je Dobrivoje i isplatio kada je ovaj otišao za Australiju po dogovoru sa bratom neku izvesnu količinu novca koju su se oni dogovorili. I možda je ovaj očacovao tamo neku akt tašnu odakle je Dobrivoje uzeo novac. I onda je rekao svom ortaku iz zatvora, zapravo svom cimeru, Čoliću, ova kuća je puna kao Titanik. To je ono što sam ti pričao u istražnom zatvoru. E sada, ja verujem, poznavajući taj tip ljudi, onako iz prakse, iz iskustva i svega nešto, najverovatnije da Tihomir nije rekao Borivoju, u smislu ovde treba primeniti silu. Sigurno je išao na onu varijantu da treba kuću šmekati i kada kuća ostane prazna, da treba uraditi klasičnu valu. Pretpostavljao je da se Borivoje odlično bavi tim zanatom i da ga je ispekao ko zna gde. Jer pretpostavljam da se njemu Borivoje Čolić hvalio ko zna kako u zatvoru. I da je krao tamo negde po ratištu i da je otvarao ko zna kakve kase i ko zna koliko tih kasa. Jer ono što se govori recimo u armiji, kada svi vi koji ste služili recimo JNA, u zatvoru je to puta 100. Znači, to su takve laži da je to, mislim, neverovatna priča Krimi Džimi varijante. I ko zna šta je Čolić ispričao Tihomiru u smislu svoje sposobnosti. Malte ne da je Houdini, da može da otvori svaku kasu. I ovaj mu je verovao u tu priču. Čak je sigurno rekao da on ima intuiciju kada uđe u neki stan, da odmah tačno zna gde je lova. I odmah ide tamo. Nema on potrebe sada da ide ovamo onamo da traži to. Odmah ide gde su pare. I garantujem da je i Čolić, s obzirom da je bio po meni inteligentna osoba, da je završio te škole sa odličnim uspehom, kako sam rekao, i vrlo dobrim, da je imao i on dobru žvaku za laganje i da je bio ubedljiv.
mada ta njegova rana na glavi, o kojoj ćemo kasnije malo više govoriti, sigurno je ostavila velike posljedice na njegov mozak. To garantovano. I tog dana kada su se oni vozili i kada mu je ovaj dao tipu, Čolić nije progovorio ni jednu jedinu reč. Samo je ćutao. Prošlo je 2 nedelje, Čolić zove Tihomira i kaže mu: ajde da me večeras voziš do kuće oca onog mog pokojnog druga u okolini Sombora. I ovaj je rekao: pa ne mogu večeras, ajde da te vozim sutra, zato što sutra planiram da idem za Mađarsku. Treba da kupim tamo neke stvari i nema problema, ali planiram da idem predveče. I ovaj je rekao: meni najviše odgovara negde između 9 i 10 sati uveče. I ovaj je rekao: važi, dolazim sutra kod tebe. Međutim, ceo dan ga je ovaj Tihomir čekao, Čolić se nije pojavio. Nazvao ga je tek uveče negde oko 19 časova i rekao je da slučajno nemoj da krene za Mađarsku, jer mora obavezno da ga odveze do oca njegovog pokojnog druga. I po priči Tihomira Sapanjoša, pošto je Čolić odbio da večera kod njega, on ga je sačekao ispred, gdje su se dogovorili. Tihomir je večerao, seo je u automobil, pokupio je Čolića i krenuli su put Sombora, kako bi ovaj ostavio ovo kod oca od njegovog druga, a onda nastavi put ka Mađarskoj. Međutim, kada su stigli do Futoga, njemu odjednom Čolić kaže: staćeš ovde kod kafane Konvoj, tu ćeš me sačekati nekih sat vremena ili idi negde pa dođi za sat vremena, ja ću te ovde čekati i onda idemo dalje za Sombor. I sada Tihomir ga navodno ništa nije pitao, tako je uradio, ostavio ga je kod kafane Konvoj i otišao da se provoza, kako kaže, okolo. I šta se dešava dalje? Posle sat vremena, kaže, ja negde dolazim, to je bilo oko 9:30, stao sam, nigde nije bilo nikog i odjednom samo se iz mraka pojavio Čolić, otvorio je vrata, seo je na mesto suvozača i rekao je: vozi. I krenuli su putem Sombora i prilikom izlaska iz Futoga, Čolić njemu kaže u jednom trenutku: stani ovde, izađi napolje i zakopaj ovu torbu negde u zemlju i zapamti gde si je zakopao, jer kasnije ćeš doći po nju da je iskopaš i da je baciš u Dunav. I pre nego što je Tihomir izašao da zakopa tu torbu, Čolić je iz torbe uzeo prigušivač i stavio je u džep svoje vindjakne. I sada Tihomir ga navodno ništa ne pita. Sve je on to uradio kako mu je Čolić rekao. Posle odrađenog posla oni nastavljaju put Sombora. I u jednom trenutku Čolić njemu kaže: ja sam ih sve pobio. I tu se sada Tihomir prenerazio, navodno, po njegovoj priči, pa kaže: nisi valjda i dete. A onda mu Čolić kaže: ja ne ostavljam svedoke. I objasnio mu je tačno kako je odradio radnju likvidacije. Naime, on je u onoj torbi imao jedan autokasetofon, koji je trebao da mu bude zapravo ulaznica u Smiljanićevu radnju. I tačno kada je otišla njihova rođaka i kada su oni završili zapravo kupanje deteta, otprilike ovi su kao fantomi tada i stigli, negde oko 9 sati. Čovek je i dalje radio u svojoj radnji, popravljao je neke radio uređaje, to je bilo tačno negde oko 21 sat, njemu je na vrata zazvonio đavo u liku Borislava Čolića i na pitanje: gospodine, šta treba, kaže da mi popravite moj autokasetofon. I njega je Dobrivoje primio u svoju radnju i kada je seo za radni sto kako bi upisao ime i prezime onog ko daje uređaj za popravku, tu je Čolić izvadio škorpion sa prigušivačem i ispalio mu je metak u potiljak. A onda kreće
dalje da vrši svoj krvavi pir po kući, kako je već opisano. Kada je sve ovo objasnio Tihomiru, Tihomir je prebledeo i, kako sam kaže, kada sam skupio hrabrosti, ja sam mu rekao: izađi iz auta. A tu mu je Čolić rekao: nemoj da se praviš blesav, dobro imaj na umu da imaš ćerku i ženu. Ti toliko i nisi bitan ni sam sebi, a kamoli meni. Nego uzmi ove pare i ćuti da ne otklonim još jednog svedoka. I dao mu je 3400 maraka. Barem po Tihomirovoj priči. Sada, on se nije ni usudio da ga pita koliko je novca uzeo. Ali mu je Čolić navodno sam rekao da je u torbi bilo svega 12.000 maraka. Sada, da li je on smanjio cifru puta ko zna koliko ili je rekao istinu, to je samo on znao. Niti mu je on mnogo objašnjavao, niti je ovaj imao hrabrosti da bilo šta pita. Jer na kraju krajeva, kako je kasnije i sam rekao, nije bio siguran da li Čolić kod sebe ima još neko oružje ili ne. A osim toga, bio je fizički i krupniji i na kraju krajeva iskusniji sa ratišta, obučeniji, kako je rekao. Mogao je da ga likvidira i bez oružja jednim pokretom ruke, da mu iščupa grkljan. Tako je Tihomir kasnije to opisivao policajcima. Imao je veliki strah. Odvezao ga je do kuće njegovog pokojnog druga, tamo ga je ostavio njegovom ocu i prilikom rastanka Čolić mu je rekao sledeće: kada budeš došao iz Mađarske, obavezno idi prvo do Futoga, uzmi onu torbu i otarasi se nje, baci je u Dunav. Posle toga pronađi mi neku drugu gajbu, jer moram da promenim gajbu, jer ova gde sam sad je previše vruća za mene, da ostanem u njoj. I dođi po mene za 3 dana. I tako se i desilo. Tihomir je proveo u Mađarskoj 1 dan, tamo je kupio neke stvari koje je trebao da kupi za preprodaju po pijacama, jer od toga je i živeo. Vraća se, odlazi do Futoga, do fabrike Milan Vidak i tamo u kanalu pronalazi tačno onu torbu, to je crvena torba koju je ostavio, uzima onu torbu, iz torbe vadi škorpion, stavlja ga u gepek svog automobila, a torbu odvozi, stavlja u nju kamen i baca je u Dunav. Sada, postavlja se pitanje, zašto je sada Tihomir uzeo da posjeduje lično oružje iz koga je izvršeno trostruko, a može se slobodno reći četvorostruko ubistvo? Umesto da se prvo njega otarasio, on radi nešto što nema veze sa mozgom. Neko ko se barem malo bavio kriminalom nikada ne bi uradio ovakvu nesmotrenu grešku. Ovo je ne nesmotrena, ovo je suluda greška. Ili možda nije greška. Možda je ovo Tihomir iz nekog razloga namerno uradio. Postoji i ta mogućnost, i ta verovatnoća. Jer da je neko baš toliko glup, ne veruje. A Tihomir jeste bio prevarant, a neko ko se bavi takvom vrstom prevara ne može biti glup. Prema tome, Tihomir je sada u ovoj situaciji preuzeo ulogu tipera. On je morao da zna da prvo čega se treba otarasiti je oružje iz koga je izvršeno neko ubistvo. A on ga uzima kod sebe malte ne kao trofej. Ili ne kao trofej, možda kao neki alibi za neku, ne daj Bože, situaciju. On je to oružje stavio u jedno od onih kesa od hrane i otišao pravo u veternik, svojoj kući. On je otišao kući i stavio je tamo negde u taj škorpion u štek. Sledećeg dana on odlazi i traži stan za Čolića. I pronalazi mu stan u ulici Dože Đerđa broj 52 u Novom Sadu. Plaća nekoliko meseci unapred, dobija ključ i odlazi po Čolića. Istog dovodi ovamo, po dogovoru, sve to funkcioniše onako kako
su oni navodno zamislili. Čolić ga pita da li si bacio ono kako smo se dogovorili, on mu je rekao budi bez brige, to sam prvo uradio i sve je onako izgledalo kao da je odrađen savršeni zločin. Međutim, šta se dešava dalje? Sva štampa, sve te novine, ti novinski članci, televizija, ljudi svuda govore o događaju iz Futoga, govore o ubistvu malog deteta na noši, govore o malom belom kovčegu, govori se o najvećoj sahrani do tada maltene u Novom Sadu. Sve to utiče na Tihomira, koji je i sam otac. Uveče ne može da spava, on boluje od insomije. Izjeda ga to iznutra, bez obzira što nije on direktno učestvovao u likvidaciji, on je bio tiper. Počinje da osjeća veliku grižu savesti, a bogami i paranoje. Čak u jednom trenutku ima osjećaj da kada ide ulicom, malte ne svako ko se okrene slučajno, okrene se u onom fazonu, aha, evo ga onaj što je tipovao kuću nesrećnih Smiljanića. I šta sada radi Tihomir? Tihomir pokušava da izbegava Čolića, međutim, Čolić ga je posle 4 meseca, znači negde u junu, pozvao telefonom i rekao je da moraju hitno da se nađu. I našli su se. I tu mu je Čolić iz neke zelene torbe sada pokazao novi škorpion. Rekao je, kupio sam škorpion za novu akciju. Planiram da otresem jednog prebogatog Crnogorca, tu iz okoline Novog Sada, pun je kao Fort Knox. Znači, ima toliko novca da je to prosto neverovatno. Napravit ćemo pravu kombinaciju, a posle toga idemo iz Srbije. I rekao je, idem za Bosnu, tamo hoću da pravim kuću, a reći ću svima da mi je majka iz Nemačke poslala novac da napravim tu kuću. I u tom trenutku Tihomir je bio preneražen. Rekao je ono u početku, da, važi super, ali kada je otišao, uhvatio ga je strah. Rekao je, evo, nismo se još oporavili od one prve kombinacije, ko zna na čemu će se i kako će se to završiti, a evo on sada planira novu likvidaciju. Ko zna koliko će ljudi ovaj čovek ubiti, a na kraju će najverovatnije ubiti i mene i moju porodicu. Sigurno je to Tihomir pomislio. I šta on radi? On se obraća svom drugu Tokiju i predlaže mu da odrade jednu gajbu, jer tamo ima, po njegovoj priči, dosta novca i ima i neko oružje. I oni su odabrali jedan dan kada je Tihomir znao da Čolić nije kod kuće. I sa svojim drugom Tokijem odlaze te noći do stana, tamo u dože Đerđa 52, i na veliko Tokijevo iznenađenje Sapanjoš vadi ključ i otključava taj stan. Toki je bio šokiran. A šta je uradio Sapanjoš? On je kada je iznajmio stan i kada je dobio ključ od gazde, odmah narezao rezervni ključ sa namerom da jednog dana, ako bude bilo potrebno, može da uđe u taj isti stan kad poželi. I sada je došao zapravo taj trenutak kada je poželeo, ušao je sa svojim ortakom Tokijem, oni su tamo uradili premetačinu, pronašli su nešto para ispod troseda koji je bio ovako u sobi i novac je bio zalepljen selotejp trakom odozdo, to je bilo par hiljada maraka, ne verujem više, kasnije pokazivanju samog Čolića, to je navodno bilo 50.300 maraka, da li je to bilo toliko ili ne, to mi sada i ne znamo, jer kod ovakvih situacija oni koji su pokradeni uvek kažu da je bilo više, a oni koji su krali uvek kažu da je bilo mnogo manje. Bilo kako bilo, našli su novac, a Toki pronalazi ispod jedne natkasne kriveni škorpion koji je bio u zelenoj torbi. Oni to uzimaju, kulturno vraćaju sve na svoje mesto, zaključavaju stan i onda opet na Tokijevo iznenađenje Tihomir vadi iz džepa lomilicu i lomi bravu od ulaznih vrata
i odlaze. Kako bi izgledalo da je neko obio stan. I kada je Čolić došao s puta, a Tihomir je znao da je on otišao da obiđe onog svog prijatelja u Somboru, i kada je došao sa tog puta iz Sombora, on je zatekao obijeni stan. I pozvao je odmah svog druga i rekao mu je da mu se desilo nešto strašno. Ispričao mu je priču kako mu je obijen stan, kako mu je ukraden onaj škorpion i da mu je ukradeno dosta para koje mu je mama poslala iz Nemačke jer je čula da će da pravi kuću u Bosni. I Tihomir na sve to kaže: brate moj, strašno šta ti se desilo, ajde prijavimo to policiji. Međutim, Čolić je rekao: ne, to ne dolazi u obzir, znaš da imam loše iskustvo sa policijom, a na kraju krajeva nemam ni lična dokumenta. Ali naći ću ja tog ko se usudio da meni ukrade škorpion i novac. E sada, šta se dešava? Dok Čolić vrši svoju istragu, Tihomir i Toki odlaze do Tokijeve njive i tamo na dva različita mesta zakopavaju dva škorpiona. I ta dva škorpiona su bila u kesama. Kasnije, kada je policija uhapsila i Tokija, a i Tihomira, pronađeni su i jedan i drugi. I tako je utvrđeno da je jedan zapravo iz krivičnog dela masakra nad porodicom Smiljanić. I klupko se odmotavalo. Sada je policija imala sve 1/1. Nema samo glavnog egzekutora, a to je zapravo Čolić. Međutim, odmah interventna policija i kriminalistička policija odlaze na adresu Dože Đerđa broj 52 i hapse tamo Čolića koji je bio sa svojom devojkom. Odvode ga u policijsku stanicu, nikomu ništa, kako kaže, ne govori, još uvek nema advokata. Pitaju ga da li je izvršio neko krivično delo ubistva, on ćuti, ne govori ništa. Pitaju ga za krivično delo trostrukog ubistva u Futogu sa početka godine, odnosno iz februara te iste godine, on ćuti, danima ga saslušavaju, on ne govori ništa. Tada je bilo policijsko zadržavanje do 72 sata, skoro 3 dana su oni njega saslušavali, on nije ništa progovorio, čak je u jednom trenutku uspeo da zadrema nekih 5 do 10 minuta dok su policajci pronalazili neku dokumentaciju i posle toga je bio tako resetovan kao da je spavao satima. I to zapravo mogu samo ljudi koji su bili pripadnici nekih specijalnih jedinica i koji su prošli specijalne vojne obuke, odnosno oni ljudi koji imaju veliko iskustvo sa ratišta. Mogu za par minuta da zadremaju i da resetuju svoj mozak kao da su spavali satima. Prosto da čovek ne poveruje, kao tuna kada pliva morem. U policijskoj stanici ništa nije Čolić priznao, međutim, njemu se određuje istražni zatvor do 30 dana i istražnu radnju preuzima sudija koji vodi postupak. Tu su radili razni stručnjaci sa Čolićem, na kraju krajeva došao je i poligrafista, pitao ga je da li prihvata da se uradi poligraf nad njim. Čolić je rekao: nema problema, možete da mi uradite 100 poligrafa, ja sam nevin i volim da i na taj način dokažem svoju nevinost. Bio je jako samouveren u sebe. Međutim, ono što je bila njegova najveća greška, on nije tačno znao kako funkcioniše poligraf i prilikom ispitivanja, kada ga je poligrafista, koji je bio jako iskusan, obrađivao, on je postavljao tako vešta pitanja u smislu da li si ubio nekada nekog na ratištu, on bi odgovorio sa da ili sa ne, ništa nije reagovalo. Onda bi ga pitao da li si izvršio neko krivično delo ubistva ovde u Srbiji, tu je već reakcija srca bila ono jačeg intenziteta, a onda ga je pitao da li si slučajno ubio neko dete u Novom Sadu
tu je reakcija srca bila izuzetno visoka. Zatim ga je pitao da li si ubio dete na noši i bez obzira što je rekao ne, otkucaji srca su bili tako visoki da je to ukazivalo na njegovu veliku uzbuđenost. Međutim, sam taj poligraf nije dokaz pred sudom, ali ono što je poligrafista tada rekao Čoliću, to je: Čoliću, ja sam po ovom poligrafu zaključio da si ti ubica i da si ti ubio porodicu Smiljanić, na šta je njemu Čolić rekao: ne, gospodine, budite sigurni da ja nisam ubio porodicu Smiljanić, ali takođe budite sigurni da kada budem izašao iz zatvora, prvo ću ubiti vas. A onda mu je poligrafista rekao: dobro, ako nisi zaista ubio porodicu Smiljanić, zašto uopšte misliš da ćeš ići u zatvor? Naravno, poligrafista je sve ove događaje i iskustvo sa ovog testa ispričao svom kolegi koji je vodio glavnu isplednu radnju u vezi ovog slučaja i to je navelo inspektora da on prosto bude siguran da je ubica Čolić. I posle toga ulazi glavni inspektor, počinje da vodi sa Čolićem razgovor. Naravno, tu je bio prisutan i advokat po službenoj dužnosti, istražni sudija. I inspektor mu kaže: pao si na poligrafu, ubio si Smiljaniće, kaže: nisam. Kako nisi? Tvoj je škorpion, kaže: ne, nikada nisam imao škorpion. Da li si nekoga ubio na ratištu? Ne, nisam nikoga ubio. Da li si nekada ubio dete? Nisam ubio ni jedno dete nikada. Da li si ubio dete na noši? Ne, nisam ubio dete. I to je počelo da nervira inspektora i on je ustao i rekao je: nerviraš me više sa tom tvojom kapom, jer Čolić je stalno nameštao taj neki svoj kačket. Ustao je inspektor, skinuo mu je kapu i bacio je. I rekao je: više neću da ti dozvolim da nosiš uopšte tu tvoju kapu. I kada je on njemu skinuo tu kapu, kada je bacio, on je video koliko je Čolić zapravo bio potrešen i emotivno vezan za tu kapu, zato što je skrivao ne svoju ćelu, nego skrivao je svoju ranu iz rata. Čolić je na delu svoje glave sa strane imao zapravo veliki nedostatak, ne samo tkiva, nego i kosti lobanje. To je zapravo bila jedna rupa kroz koju se nije video mozak samo zato što je neka mrežica srasla od tkiva i to je ovom čoveku zadavalo veliki problem. Čolić je stalno imao problem jer nekad je ta njegova rana znala i da procuri kada se previše uzbudi, valjda od pritiska, i počne da curi. I to se sada upravo desilo. I onda je inspektor upotrebio jedan vid psihologije i rekao: ja ću ti dozvoliti da vratiš svoju kapu na glavu ako budeš priznao da si izvršio ovo krivično delo i ako nam ispričaš sve kako je bilo. I onda je Čolić, da bi što pre došao do te svoje kape, ispričao sve do detalja šta je uradio u kući Smiljanića. To je da prosto čovek ne poveruje, ali to je kod takvih ljudi koji su visoko iskompleksirani zbog nekog nedostatka tela i zbog neke malo veće narcisoidnosti, zapravo sasvim normalno. I oni, kada im se tako nešto desi, oni ne mogu da se kontrolišu, kao da dobiju neku injekciju istine, otvore dušu, ispričaju, samo da bi prikrili onaj nedostatak koji imaju. I posle tog priznanja njemu je inspektor dozvolio da stavi kapu, on je stavio kapu i inspektor ga je pitao: dobro, a zašto si morao da ubiješ dete? Čolić je na to odgovorio: a šta će detetu život bez oca? Tu je pokazao opet dozu svog kompleksa odrastanja bez roditelja. Odnosno, da je sve vreme svog odrastanja i života za sve svoje probleme krivio oca koji je ostavio njegovu majku. Suđenje je zakazano za 13. mart 1997. godine. Međutim, u 3 sata ujutru, tada ispred Palate pravde u Novom Sadu, odjeknula je strašna eksplozija. Zapravo neko je postavio paklenu mašinu.
Pola zgrade je odletelo u vazduh i prosto je prava sreća da niko nije stradao u takvoj silovitoj eksploziji. Neko je postavio protivtenkovsku minu koja je eksplodirala na satni mehanizam. Sada, tog dana, a i narednih nekoliko dana, nije se održalo ni jedno suđenje u Novosadskoj palati pravde. Sve dok se nisu otklonili oni materijalni nedostaci zgrade i dok se nisu otklonili tehnički kvarovi koji su nastali usled eksplozije. Bilo je 3 pretpostavki da su navodno 3 frakcije bile u igri da su postavile taj eksploziv. Zato što tog 13. marta 1997. godine u raznim vremenskim intervalima trebala su da se održe 3 jaka suđenja. Jedno suđenje je trebalo da bude održano bivšem komandantu Belih Orlova Dragoslavu Bokanu, odnosno da mu se izrekne završna reč. Drugo suđenje je trebalo da bude održano grupi albanskih ekstremista sa Kosova, pa se sumnjalo možda su Kosovari podmetnuli eksploziv, odnosno pripadnici albanske ekstremne organizacije. I treća pretpostavka je bila da su upravo zbog Čolića pripadnici bivših Vukova sa Vučjaka postavili eksploziv kako bi odložili njegovo suđenje. Međutim, 24 sata posle ove eksplozije, postavljanje iste na sebe je preuzela organizacija koja se zvala Pokret Slobodna Srbija. Mislim, ja ne znam sada koja je politička partija nastala iz ove organizacije, ali ja ne verujem da je nastala ni jedna demokratska opcija, jer pre svega ovo je teroristički čin, napad na državu, dignut je sud u vazduh. Bilo kako bilo, prvom sledećom prilikom kada se sve to saniralo, nastavljeno je suđenje Čoliću i njegovom ortaku Tihomiru Sapanjošu. Čim je ušao u sudnicu, koja je imala 160 mesta, a bilo je bogami prisutno preko 200 ljudi, nastao je veliki zvižduk, a čuo se i strahoviti lelek majke za izgubljenom ćerkom i za izgubljenim unučetom. Čolić se samo okrenuo i to sa blagim osmehom je rekao: tek ćemo videti ko je uništio tvoju decu. U toku suđenja Čolić nijednom više nije priznao da je ubio bilo koga. U toku suđenja takođe mu je bilo dozvoljeno da nosi onu svoju famoznu kapu. I dok je trajalo suđenje, to je bilo na insistiranje njegovih advokata po službenoj dužnosti. Čak je imao suočavanje sa Sapanjošem, koje je izgledalo ovako. To što pričaš je velika laž i to ću ti dokazati. Zašto lažeš? Ne lažem. Šta su ti nudili u supu? Ništa. Lažeš da bi se izvukao, to neće proći, nećeš se izvući. Rekao si, pobio sam ih sve i rekao si da ćeš i mene ubiti. Lažeš, to ću i dokazati kada se dovedu svedoci. Minko Smiljanić, otac pokojnog Smiljanića, rekao je: molim da suđenje bude javno i da se obojica unište. Naravno, to suđenje je bilo javno. Televizija Vojvodine je snimala tok tog suđenja i presude su bile sledeće. Tihomir Sapanjoš je osuđen na 13 godina zatvora. Isti zatvor je izdržao u KPZ-u Sremska Mitrovica. Po izlasku vratio se u svoje rodno mesto u okolini Osijeka i dan danas tamo živi sa svojom porodicom i vlasnik je jedne cvećare. Živ je i zdrav je. Da li ima grižu savesti, to samo on zna. Što se tiče Borislava Čolića, on je prvi put još 1997. godine osuđen na prvom suđenju na kaznu smrti streljanjem. Međutim, Vrhovni sud je zbog nekih dokaznih materijala istu oborio i vratio suđenje na ponovni tok. Takođe, i u drugom suđenju, koje je trajalo sve do 2001. godine, Borislav Čolić je osuđen i na tom suđenju na kaznu smrti streljanjem 2001. godine. Međutim, čekajući izvršenje kazne,
2002. godine Srbija je ukinula smrtnu kaznu i po automatizmu preinačila istu na kaznu zatvora od 40 godina, koju je Čolić izdržavao prvo u KPZ-u Sremska Mitrovica, a kasnije u KPZ-u Nova Skela, koji je najstroži zatvor u Republici Srbiji. Istu je izdržavao do 3. marta 2020. godine kada je preminuo posle izlaska iz teretane. I nadam se da je najverovatnije odmah otišao pravo u pakao, gde mu je i mesto. Porodica Smiljanić, Dobrivoje, Milomirka i mali Ivan nisu bili mete rata, nego zla koje je preživelo rat i došlo da puca u tišinu običnog doma. Ovaj zločin ostavio je crnu mrlju u istoriji Srbije, ali i jasno upozorenje. Pohlepa ne bira žrtve, a zver u čoveku obično nosi najobičnije lice. Možda čak nekog ratnog veterana ili heroja. Ja verujem da Borislav Čolić nikada ne bi izvršio ovaj strašni zločin, da nije bio učesnik rata. Verujem da bi se bavio tom preciznom mehanikom, koju je sa uspehom završio i možda bi otišao i kod majke u Nemačku. Bio bi časovničar, imao bi časovničarsku radnju ili možda bi otišao za Švajcarsku i možda bi radio u nekoj poznatoj švajcarskoj fabrici za izradu satova. Možda bi bio ugledni čovek, a ovako ostaće upamćen kao jedan od najvećih monstruma sa naših prostora. I ovaj događaj ne sme nikada biti zaboravljen. I sve vreme dok sam pričao o ovom slučaju, ispred mojih očiju bila je slika malog deteta koje sedi na noši. Dragi prijatelji, ja bih voleo da čujem kao i dosad vaše komentare o ovom slučaju, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i želim vam svaku sreću.